I vreme i za gosta u današnjem programu, a to je direktor javnog preduzeća Ništan, gospodin Dejan Nikolić, koji je moj i vaš jutrošnji gost. Najprej dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, Vladice, vama i vašim gledalcima. Kada pričamo o Ništanu, obično pričamo o puklim cevima, o radijatorima koji cure ili o takvim nekim stvarima kojim se tiče održavanja stanova i zgrada. Mi svi znamo kakav nam je stambeni fond, znamo i da ima mnogo novih zgrada, ali ima i mnogo starih koje su u teškom i, da kažem, stanju više za održavanje, ali o tome ćemo svemu malo kasnije. Prva i, čini mi se, lepa tema je nešto novo što je Ništan raspisao, to je konkurs za najlepši ulaz grada Niša 2022. godine. Šta znači najlepši ulaz i zašto konkurs? Pa dobro, znači Niš je jedan od većih gradova u Srbiji, imamo veliki broj ulaza u sistemu Niš stana, javnog preduzeća Niš stana je 1140 ulaza. Znači, radeći ovaj posao i odlazeći na teren, gledajući ulaze, prateći naše majstore koji rade, ja sam vidio mnogo lepih ulaza i po ugledu na beogradsku akciju koja traje već 12 godine, došao sam na ideju i mi iz rukovodstva Ništana došli smo na ideju da i mi organizujemo konkurs za najlepši ulaz grada Niša 2022. godine. Znači, ne najlepša zgrada, nego najlepši ulaz. Najlepši ulaz i cela svrha konkursa jeste zajedništvo stanara, zajednički trud, znači zgrada koja je stara 5-6 godina, ona je sama po sebi lepa. A šta ćemo sa zgradama koje su 30 godina, gde je stambeni fond u našem gradu skoro 40-50 godina prosečna starost, da vidimo šta tu možemo da radimo. A kako? To je dobra prilika za ovaj najlepši konkurs ulaza grada Niša, gde će da se vidi zajedništvo stanara, zajedno šta su uradili na lep izgled ulaza, lep izgled hodnika, gelendera, oglasne table, da li je postavljeno cveće, da li je postavljen neki mural, da li je nešto urađeno, da kada uđete u tu zgradu lepo se osjećate i kažete: aha, ovo je neko lepo uradio, ovo su komši uradili. Cela priča jeste da se vidi zajedništvo, da se vratimo onoj priči o pre 30 godina, svi ćemo da se setimo 30-40 godina i malo u tim srednjim godinama kada se išao kod komšike na kafu, koja je vrata do vrata, kada se pomagale komši i ostalo, znači zajedništvo. I da to bude da je komšija kao što je nekad bilo najbliži rod. Sad sumnjam da to može da bude. Ja da vam kažem nešto, to je stvarno malo verovatno, ali postoje, ja znam, nekoliko desetina zgrada koje sam ja vidio u sistemu Ništan koje su stvarno lepe, tačnije ulazi. Naravno, vidio sam i ulaze koji su van sistema. Postoji jedan ulaz koji je... Iskvarili smo se kada nekome curi krov na 8. i 6. spratu. To je problem samo ovo gore. Ovog sa prizemlja baš briga. Tako je, tako je. Kad ne radi lift, naravno, ovo prvi, drugi sprat, nikog nije briga. Pa naravno, mi trebamo da shvatimo, ja to više puta pričam i kad dolaze kod mene i vlasnici stanova, profesionalni upravnici to znaju, onog momenta kad ste postali vlasnik stana, niste samo postali vlasnik stana, postali ste vlasnik hodnika, vlasnik lifta, vlasnik ulaza, vlasnik krova i ostalo. I fasade. I fasade, naravno. Ja živim u kući sa dvorištem. Nisam samo vlasnik kuće, nego imam i dvorište, imam i fasade i sve ostalo. Znači, kada budemo to shvatili, bit će mnogo lakše. To dosta teško ide, ali borimo se. Lepa je i nagrada za ovaj najlepši ulaz. Naravno. Ja bih pre toga da kažem, znači, mi smo otvorili e-mail adresu najlepši.ulaz@nistan.rs. Na toj adresi moće i na sajtu Ništana moći da se preuzme formular gde stoje polja za popunu koja je stambena zajednica, koja je profesionalni upravnik ili domaće lice, predstavnik iz redova stanara, koliko je zgrada stara i postoji jedan odeljak koji se zove motivaciono pismo, koje je veoma bitno u sistemu odlučivanja naše komisije, a to motivaciono pismo treba da nam pokaže zašto je baš naša zgrada najlepša.
šta našu zgradu čini da bude najlepša i naravno to možemo poslati na pomoću tri načina. Jedan je preko sajta, drugi je na pisarnici Niš stana i treći je putem pošte sa naznakom za najlepši ulaz grada Niša, Branka Kasmanovića 1. Nagrade su lepe. Nagrade su lepe. Prvo da kažem, teo bih da kažem rokove, od 15. juna do 1. septembra prijava je na ovaj način kao što sam rekao. Od 1. septembra do 30. septembra će obilaziti stručna komisija na čijem je čelu naša arhitekta Srđan Jović, inače stalno zaposlena u Niš stanu i ostala dva člana koja su stručna, obilazit će nenajavljeno ulaze. Jer razgovarajući sa kolegama iz drugih gradova, pošto je to već 12. godina u Beogradu, oni imaju veliko iskustvo, dešavalo se da kada se najavi komisija i ostalo, oni to lepo urede, stave cveće, kad to prođe oni odu. Naravno, mi ćemo se čuti sa profesionalnim upravnikom sat vremena ranije, ali hoćemo da budemo sigurni da je to ujutru, uveče, sutra i prekstra. To, a da bi 30. septembra u 13 sati na našem sajtu proglasili pobednika, a 2. oktobra na dan stanovanja uručili nagradu predsedniku ili profesionalnom upravniku te stambene zajednice koja je najlepša. A što se tiče nagrada, nagrade nisu ni malo male. Prva nagrada jeste naravno plaketa za najlepši ulaz grada Niša. Zatim vrednost radova koje skupština stanara ili stambena zajednica zajedno sa profesionalnim upravnikom odluči u zajedničkim prostorima u iznosu od 50.000 dinara, što bi te radove izveo javno preduzeće Niš stan i njihova operativa. Svaki stan će dobiti prigodnu nagradu, znači poklon, i svi učesnici konkursa dobit će zahvalnicu sa tendencijom, na kraju krajeva, da to narednih godina postane tradicionalno. Da nas neko ne razume pogrešno, znači neće niko dobiti keš 50.000 dinara. Ne, neće niko dobiti. Nego ćete uraditi nešto u vrednosti 50.000. Po zahtevu stanara, znači operativa Niš stana je kompletna. Krečenje, farbanje, sređivanje. Krečenje, farbanje, popravka, bilo čega, sve što treba, znači poče od vode, kanalizacije, hidrofora, liftovskih postrojenja, elektrike, građevine, sve što se tiče održavanja i ulepšavanja zgrade. Rok je, dakle, od juče, od tekuće, 15. juna, do 1. septembra, odnosno do 31. augusta, ili tako? Tako je. Sasvim dovoljno i da se ljudi tek organizuju, ako im sad ulaz nije nešto reprezentativan, da za naredno dva meseca srede. Teo bih da kažem, znači, i zgrade, pošto je ovo za sistem u kome se nalaze zgrade u sistemu Niš stana, i zgrade koje se prijave da Niš stan održava do 31.8. mogu da konkurišu. Je li samo vaše zgrade učestvuju ili može bilo koja zgrada? Ne, samo zgrade koje su u sistemu Niš stana i da opet ponovim, znači zgrade koje bi ušle u sistemu održavanja od 31.8. a lepi zimaju, mogu da učestvuju u takmičenju. Čini mi se da bi to ovakva jedna akcija pre nekih 15, 20, 30 godina, ono što smo pričali malo pre, malo lakše je prošla, malo brže je prošla. Mi smo sad se sveli na to da šta je ovo, na što ovo liči, grad nam je prljav, nije bitno što sam ja bacio papir ili paklu cigarete ili bilo šta drugo na ulicu, nego je bitno što onaj nije išao za mnom i čistio. Tako je. Ljudi se bune, dvorišta su im oronula, niko nema da posadi cveće ispred zgrade. Pa mislim, ko treba da... Pa ta kolektivna samosvest... Da sadi i da ulepšava. Znači, naravno, onaj ko tu živi i ko održava. Lepa konstatacija kako je bilo pre 30 godina. Nama fali to zajedništvo. Ja sam rekao, ja se nadam da ćemo putem ovog konkursa malo da pobudimo to zajedništvo u tim zgradama. Opet sam rekao, nove zgrade su same po sebi lepe, što ne znači da se i one ne prijave, ali generalno mislim da u starim zgradama trebaju da se oplemene, da daju duh, neku živost i da bude lepo u njima kad se ulazi, izlazi i na kraju kraja kad se živi. Ja šta da vam kažem, generalno smo se otuđili, ta
ta kolektivna samosvest je na niskom nivou. Svako neka radi svoj posao, ali svako gleda tuđi posao. Mi gledamo da ovim konkursom to malo poboljšamo, pa vidjet ćemo. Bile su neke akcije nekih opština niških, najlepše dvorište, najlepši balkon i ostalo. Ja lično mislim da i to treba da bude. Ja bih volao da u nekom sledećem periodu napravimo i neku kategoriju za zgrade koje su van sistema Niš stana. Vidjet ćemo ove godine kako će da prođe. Znači, to je bilo juče, prekjuče. Mi, koliko sam ja čuo, već imamo 2-3 prijave, što je dobro. Znači, kad dolaze profesionalni upravnici kod nas u Ništanu, mi im damo informaciju. Na kraju kraja to su oni naši prvi neposredni saradnici, prva skupština stanara. Ja moram da kažem da su profesionalni upravnici nešto što je trebalo da se desi, jer u vremenu ovog otuđenja da svako gleda svoj život, svoje stvari, neko treba da ih organizuje. Retke su skupštine stanara koje sada imaju domaća lica i ti ljudi koji su domaća lica i skupštine stanara, oni samo znaju kakve probleme imaju, dok su profesionalni upravnici, maltene pravna lica i odgovorni za sve, i Niš stan sarađuje i sa profesionalnim upravnicima i licima iz redova domaćih stanara. Često slušamo, evo i nama se javljaju ovde u uključenjima gledalaca, nama je pala fasada, nama je popucao malter na kući. Ljudi nikako da shvate da kada su kupili stan, ili su ga dobili ili šta gde, da su kupili i spoljnu zgradu. Baš tako. I da je u principu uraditi izolaciju, na primjer, na stambenoj zgradi. Mnogo lakše kad imamo 50 stanova koji treba samo po jedan, dva spoljna zida da odrade, nego neko ko ima privatnu kuću ko treba 500 kvadrata da uradi. A opet ne vidimo da to ljudi sami rade. Znači, sređivanje zgrade po stanu možda izađe 100-200 eura. Tako je, tako je. Pa ima jedna tu stvar. Znači, starije zgrade su zadnje 2-3 godine dobile, da kažem, svest da moraju da odvajaju investicioni dinar. Osim što odvajaju za održavanje, to što održava ili Niš stan ili neko drugo preuzeće, mora da odvaja investiciju dinara. Pa mi sad imamo neke zgrade koje imaju 10.000 dinara, a imamo neke zgrade koje imaju 2 miliona dinara. I ko ima 2 miliona dinara, on je godinu, dve, tri ili imao neke lokale ili izdao gore neki prostor ili već ne znam kako, on može da radi i da popravlja. Ko nema, on ima problem. Ali generalno, lakše je to sve urediti i uraditi kada je više stanara i kada se to razloži na veći broj stanova. Mnogo lakše nego da sami rade. U svakom slučaju, niko sa strane neće da dođe. Neće niko da dođe sa strane. Na kraju krajeva, sad su zadnjih, moram da kažem, od januara, tačnije od novembra, već cene tih građevinskih radova, cene građevinskog materijala svakoga dana skaču i te ponude koje su takozvane investicione ponude važe 10 dana, posle ne važe. Skupština stanara koje imaju novca da to urade, oni se, što kaže naš narod, uhvate u kola, oni koji nemaju, sačekaju se i to. Osim što mi održavamo zgrade, radimo i te neke investicije, koje naravno nisu prioriteta, ali hoćemo našim stanarima da izađemo u susret. U većini slučajeva to prođe, u nekim ne. Zadnja 2-3 mjeseca to je sve skupo, to više nije. Nekoliko puta je to sve poskupelo, tako da sa te strane dosta je teško, ali trebalo je i treba na vreme da se razmišlja. Taj investicioni dinar ili investicioni fond je veoma bitna stvar za jednu zgradu. Pa ja se nadam da će narednih godina doći do tog nekog. Tako. Da ekspanzije malo i da se zamene i stolarije i prozori, da se urade i fasade i energetski i ovako i onako. Ali smo došli i do one teme koja je, čini mi se, malo bolna. Vi ste direktor javnog preduzeća, vi treba da imate i dobrog stolara i dobrog limara i dobrog varioca i, nemam pojma, vodoinstalatera i keramičara i ko zna šta sve ne. E sad, ako keramičar naplaćuje 7-8 evra lepljenje pločica, što bi on radio kod vas za 50.000? Pa, šta da vam kažem, u pravu ste. Znači, cena tih majstorskih i zanatskih usluga je mnogo porasla. Niš stan ima oko 80 operativaca. Je li to dovoljno? Nije dovoljno. Za optimalan rad i rad, što se kaže, opušten, najmanje treba još 20 majstora. Glavni su problemi, nema ih.
nije ni u poseti bilo koga, niti što se kaže jeste državno preduzeće, ali mi kao državno preduzeće imamo dodatni teret u odnosu na neka druga preduzeća, da li privatne ili zanatske radionice. Postojimo, dajemo garanciju, kad imaju neki problem mogu kod nas da dođu da protestuju, pa prema tome mi gledamo da naši majstori budu dobri, da daju dobar kvalitet i naravno na ovom tržištu da cena bude dobra. Treba da imaju i školu za majstora. Naravno, i školu. Može onda bude koliko god hoćeš keramičar, ako nema papir da je keramičar. Tako je, a sada ne pričamo što neka zanimanja više ne postoji, više se i ne školuju. I prosek naših majstora je u proseku 50-55 godina. Mi smo imali prošle godine prirodan odliv, 12 majstora nam je otišao u penziju. To su bili perfektni majstori. Ljudi koji su stekli penzioni stan. Ljudi koji znaju svaki ulaz. Kaže, svaki stan, u nekim stanovima su... Vi zakonski nemate mogućnosti da ih angažujete na neki ugovor, na nešto? Nemamo. Ljudi koji su u nekim stanovima za 30 godina možda 10 puta bili, koji su se srodili sa tim porodicama, mi smo u poziciji da tražimo, zapošljavamo, ali sve teže i teže naći dobrog majstora. Plate su, što se kaže, činovničke, znači državne, nisu kao što su majstorske. Sada jedan, na primer, limar ima platu 1000 i nešto evra. To naravno ništa ne može imati. Mi se borimo, gledamo da nađemo neke majstore. Najbolje bi bilo da to budu podmlađeni majstori i da ništa ne ima neku perspektivu i borit ćemo se i tražit ćemo. Pa jel ima? Jel ima? Ja koliko znam sad, zidari neće niko da se bavi time bez 50 eura dnevno. Keramičari, pomenuo sam ih opet, vodoinstalateri, razni ti kućni majstori koji nam trebaju, to je sve skupo. Jeste. A vi da zaposlite nekoga ko će da uzme bolovanje jer je pogodio negde neki posao? I to nije rešenje. I to nije rešenje. Dosta teško nalazimo, trudimo se i to kad tražimo, ne tražimo po svaku cenu, znači tražimo stvarno da nešto bude dobro i kvalitetno. Evo, ima nekoliko tih smo skoro naši majstora, posle jedno 7-8 meseci, koji imaju neko opredeljenje da rade u Ništanu, dobro su se pokazali, ovih dana ćemo ih zaposliti, tako da sa te strane i bit ćemo podmlađeni sa tim majstorima, ali bilo dosta... Jer to znači da je konkurs otvoren? Pa, generalno dogovaramo se i da vidimo šta i kako prema prirodnom odlivu. Znači, u odnosu na prošlu godinu, jel samo može u odnosu na prirodni odliv da se zaposle. Dobro, ali neko ko traži posao, zna da radi da, neki da, posao od da, ovih stručnih, znači može da dođe tako, kod vas tako, i da vidimo da li je tako, tako, ovo tako, ili on. Tako je. Ali sve u svemu, to ne trpi neki kvalitet radova i hitnoću. Znači, sa te strane postižemo, naši majstori stvarno rade zbijenih redova, ali održavanje stambenog fonda zgrade je živa stvar. To je 24 sata rada, mi imamo od 6 sati ujutru do 22.30 aktivnih 30-ak ekipa na terenu. Od 22.30 do 6 ujutru imamo pasivne ekipe koje izlaze na teren. Ako mora velika havarija, kada je, samo da spreče havariju, a uzrok i posljedicu, to je posljedicu toga sutra otklanjaju. Dobro. Mnogo firmi, ranije ništa ne održavao, što se kaže, ceo bulevar i sve što je bilo više od jednog sprata u ono vreme dok je ono bilo jedino preduzeće za te stvari. U zadnje vreme na tržištu se pojavilo još mnogo firmi koje vam konkurišu i sad da li je to konkurencija pa ćete vi bolje svi zajedno da rešite probleme jer nije ni ništa, verovatno sa 100 radnika cilj da uzme ceo Niš. Ali pretpostavljam da ima i onih koji nisu baš lojalna konkurencija.
Pa ja moram da kažem da jeste tako, nažalost, to su tržišni uslovi. U ovom slučaju bi samo obratio pažnju na nelojalnu konkurenciju. Mi imamo nekoliko firmi koji su nama konkurenti, koji su u sistemu PDV-a i oni nama nisu konkurenti. Nama su konkurenti nelojalne male firmice koje imaju takozvanih 5-6 radnika, a održavaju po 150 ulaza. U proseku, kada se gleda neka matematika, jedan majstor je za 3 ulaza. Onda recite mi kako može 6-7 radnika da održavaju 150 ulaza. Mi smo mapirali, ja kao direktor i moje rukovodstvo, pošto radimo sa time, mapirali smo te neke male privatnike, nekoliko ih ima, jedno četvoro, petoro, i u narednom periodu morat ćemo mi, tačnije nadležne službe državne, da uzmu taj problem, mi ćemo prijaviti taj problem, jer generalno na tržištu uzimaju nam poslove, ne daju kvalitet i ne pojavljuju se kad treba. Znači, Niš Stan ima hitne intervencije, u roku od 24 časa do 48 mi otklanjamo sve hitne intervencije, ono što je treći, četvrti stepen prioriteta sačeka neki dan i to. Oni nemaju hitne intervencije, ne javljaju se, imamo dosta problema noću kada treba da se odglavljuju liftovi, kada se neko zaglavi, ti isti privatnici se ne pojavljaju, vatrogasna služba i policijska uprava zove Niš Stan, Niš Stan izlazi, odglavljuje zaglavljene stanare jer je lift opšti interes. Mi to radimo. Oni kao da su do pola 11 održavaju zgradu, od pola 11 do 6.00. Mi imamo lepu saradnju sa upravom za vanredne situacije. Naši majstori uvek izlaze, bilo da dođu od kuće, jer nije sve jedno zaglaviti se. Skoro smo imali ženu trudnicu s malim detetom, se zaglavila. Naši majstori su izašli, odglavili. To se od nas očekuje. Zato što smo javno preduzeće i državno preduzeće. Ja bih voleo da svako radi svoj posao, ako Niš Stan drži 400 liftova, ostali privatnici 300 i nešto, da i oni noću od pola 11 do ujutro do 6 mogu da rade svoj posao za koji naplaćaju od građana. A ne da vi držite svih 700. Tako je. Ja kažem, ja sam skoro razgovarao s načelnikom uprave za vanredne situacije, mi ćemo se oduvek, to jest uvek ćemo se odazivati. Ali generalno i to treba nekako sagledati i vidjeti šta i kako je. Ali šta je problem? Visoka cena koju vi nudite u odnosu na te privatnike ili šta? Pa mi sasvim konkurentnu cenu imamo. Mi i ovi veliki privatnici cene su nam skoro iste. Ja moram da kažem, nijedan od privatnika nema građevinske radove. Jedino Niš Stan ima građevinske radove u ponudi za održavanje. A to je velika prednost. Možda je malo skuplja, ali je velika prednost. Znači, voda i kanalizacija su 60% 70 kvarova. A onda posle idu građevinski radovi, pa onda idu liftovi. Sada sve što starije zgrade građevinski radovi, znači liftovi, elektrika, pa tek posle na zadnjem mjestu hidrofonsko postrojenje. Mi to imamo operativu od 15 građevinskih majstora koji uspevaju sve da završe. Ima malo kašnjenja, ali to je podnošljivo i to vremenom se sve završi. Dobro, sad za ta kašnjenja, svi znamo kad hoćemo da nađemo majstora za bilo šta privatno, da moramo da ga čekamo po mesec, dva, ali se onda svi ljute ako ništa nije došlo u roku od 2 sata. Dobro, da ne ispade sada da se ja nešto branim, ja živim u privatnoj kući, nemam nikakve veze sa Niš Stanom. To su realne stvari, ja moram da kažem, znači to su realne stvari. Stalno je potražnja za majstorima, ja sam skoro, prema što sam postao direktor, ja moram ispričam, ovo je stvarno smešno, ali realno, prema što sam postao direktor, imam ja naravno svog odavno, pošto imam kući svog vodovođu, čak mi je prijatelj, jedna moje prijateljici trebala se zameni neko crevo, a bio je utorak, on je rekao, dobro, petak, ja radostan, kažem mu, petak sad, ne, kaže, sledeći petak. Znači, eto, to je to. Naravno, mi smo, nažalost, me strpili, svi hoćemo odmah i sad, a došli smo do toga da mi sad trebamo više da ulažemo u ta srednja stručna zanimanja. Dobro, kad je Niš Stan u pitanju, tu onaj naredni petak sigurno... Ne, nije sigurno. To ne postoji. Nije, da. Da ponovimo samo još jednom. Znači, od prekjuče, od juče, je raspisan konkurs koji se zove Najlepši ulaz grada Niša 2022. godine. Raspisao ga je Niš Stan i svaka najlepša zgrada, znači ono što se zove ulaz,
konkuriše za nagradu. Tako. Znači, postoji komisija unutarnjih stana koja je stručna za to. Postoji pravilnik bodovanja. Na kraju, kada se sve to desi, mi završavamo, proglašavamo najlepši ulaz. Medijski će biti propraćen i nadam se da će to biti tradicionalno i neke nove druge akcije gde mi kao rukovodstvo Niškog stana hoćemo da pokrenemo u perspektivi i edukaciju najmlađih, ponašanje u zgradi, ponašanje u liftu. Mislim da to da li putem medija, da li putem odlaska u obliku jednog školskog časa, ali to je nešto što u perspektivi planiramo, da napravimo jednu lepu priču o kulturi stanovanja. To samo da sam teo da pitam na kraju. Znači, do 1. oktobra, do 31. augusta je konkurs, znači sredite vaš ulaz pa konkurišite. 50.000 dinara je nagrada, malo li je? Nije malo, verujte mi. Samo da pitam na kraju. Šta kažu majstori? Je li kvar u liftu, na primjer, tehničke prirode ili je u većini ljudski faktor? Pa što tiče Niškog stana, na žalost ili na sreću, ima majstore koji održavaju lifte koji su najstariji. Ovi mlađi majstori po ovim firmama to ne umeju, a veći broj liftova u Nišu je dosta star, tako da je to mehaničke. Mada nailazimo kabine liftova, polomljena stakla, polomljena svetla, mi naravno menjamo svetla i u kabini liftova, pa ne mali broj puta, nedeljno najmanje 3 do 5 puta naši majstori odlaze i menjaju svetla koja su polomljena. Znači, to je sve stvar kulture i nekulture stanovanja. Takvi smo, kakvi smo, nadajmo se da ćemo biti bolji. Gospodine Nikoliću, hvala vam najlepše na ovom gostovanju. Mi ćemo naravno pratiti ovaj konkurs i jedva čekam da vidimo koji je to ulaz u Nišu najlepši, pa da vidimo da iduće godine bude još lepši. Naravno, i mi to isto želimo. Hvala najlepše. Hvala vama.